Dobroveče i dobrodošli na vanredni čas škole knjigovodstva. Pošto ste izrazili želju da vidite kako program funkcioniše, program za knjigovodstvo, onda ću vam ja pokazati kako radi moj program Infosys, inače programerska kuća je iz Užica. Ja program Infosys koristim od 1995. godine, umeđu vremena sam promenila još 11 različitih programa. Danas sam imala prilike da vidim 12. program, jer sam se s jednom učenicom koja je završila, koja radi završni račun, povezala preko računara, imala nekih problema, pa da vidim šta je knjižila i mislim program po mom mišljenju vrlo loše organizovan. Po mom skromnom mišljenju program u kome ja radim je vrlo funkcionalan, ali ono što je generalno zajedničko svim programima za knjigovodstvo je da imamo posebne delove, odnosno da kažemo posebne aplikacije, da radimo finansijski nalog, da radimo kalkulacije, da radimo fakture, pazare, troškove, PDV i sve ostalo. Pošto u knjigovodstvu ne postoji početak, sve je sredina. Knjigovodstvo beleži istorijat promena jedne firme, odnosno život jedne firme, i pošto knjigovodstvo jezikom brojeva opisuje život jedne firme, onda sam ja napravila one kratke snimke kako majka knjigovođa objašnjava ovo, kako knjigovođa ljubavnici objašnjava sve preko konta, jer u suštini ako možemo da knjižimo život jedne firme, možemo da proknjižimo i sopstveni život, samo treba da znamo konta. U knjigovodstvu ne postoji početak, jer poslovanje firme je kao reka teče, a mi možemo na određenom mestu da postavimo most, bolje rečeno na određeni datum, a to je 31. decembar se postavlja presek. Radimo presek stanja, gledamo poslovnu godinu, utvrđujemo rezultat poslovne godine i radimo bilanse koji su na neki način kraj jedne poslovne godine, s tim što se stanje iz bilansa prenosi u narednu godinu kao početno stanje. Zato ću ja, neki će biti zbunjeni, koji nikad nisu bili u knjigovodstvu, nekima će to biti jasno, ali ću ja početi opet od nekog logičnog početka koji je po meni završni račun. I da pogledamo, kao što rekoh, to je kraj i završetak jedne poslovne godine, ali istovremeno je neki logičan početak, pa ću ja da počnem od tog kraja i da idem ka početku kako uopšte dolazimo do tog nekog bilansa. Idemo u 2023. godinu, podaci su školski, bit će vam poznati primeri, jer 2023. znači kompletno urađen završni račun, stižu su podaci malo u haosu. Sad za 2024. podaci su naravno složeni i imamo idealnu firmu gde je svaka faktura plaćena na vreme, u praksi se to apsolutno ne dešava, tako da možda i nije loše što su kartice u haosu, pokazat ću vam onda šta je haos u tim karticama. Ali kao što rekao, hajmo prvo da vidimo završni račun. Ono što je suština i ono što sve firme predaju APR-u su dva obrasca. Bilans stanja koji pokazuje stanje jedne firme i bilans uspeha koji pokazuje uspešnost jedne firme. Pored bilansa stanja i bilansa uspeha postoji još nekoliko obrazaca, kao što je statistički aneks, odnosno izveštaj za statistiku. Sve to rade mikropravna lica preduzetnici, malo, srednje, velika pravna lica predaju još izveštaj o promenama na kapitalu, izveštaj o tokovima gotovine i treći uvek zaboravim koji beše. Sad ćemo da vidimo. Izveštaj o ostalom rezultatu. Pošto ne radim, ja uglavnom sam vodila mikropravna lica, tako da radila sam ove obrasce, ali vrlo retko, nikako da zapamtim. Bilans stanja se prikazuje stanje jedne firme i ono što sam pričala na času, da ono što je osnova knjigovodstva je da aktiva mora biti jednaka pasivi, odnosno ko prima duguje, ko daje potražuje. To vidimo, to pravilo primenjeno u bilansu stanja. Jer kad ne bismo primenjili to pravilo, onoliko koliko neko primi, toliko je neko dao, bolje rečeno ko prima duguje, ko daje potražuje, u tom slučaju bilans stanja ne može da se složi, aktiva nije jednaka pasivi. Bilansi koje predajemo APR-u se popunjavaju hiljadama dinara i bilans stanja, kao što sama reč kaže, pokazuje stanje firme. I onda vidimo
da na grupi 02 nekretnine, postrojenja i oprema imamo 11.724, odnosno imamo vrednost sredstava 11.724.000 i gledamo poređenje sa prethodnom godinom, vidimo da i u ovoj godini bilo nekih nabavki. Zatim obrtna imovina gde spadaju zalihe materijala, robe gotovih proizvoda i zalihe su nam se povećale u odnosu na prethodnu godinu. Zatim imamo potraživanja po osnovu prodaje, to su nam kupci u zemlji i u inostranstvu. Ostala kratkoročna potraživanja, šta god daje, morali bi da pogledamo kartice. 24, gotovine, gotovinski ekvivalenti, novac na tekućim računu, imamo manje nego prethodne godine. I ukupna aktiva nam je 30.477. U pasivi, znači konta 0, 1 i 2 čine aktivu, konta klase 3 i 4 čine pasivu. U pasivi imamo kapital, imamo neraspoređeni dobitak, imamo dugoročne obaveze, to su najčešće dugoročni krediti ili leasing, imamo kratkoročne rezervisanje, kratkoročne obaveze, 42 su kratkoročni krediti, znači imamo kredit, 43 su dobavljači i avansi, 44, 45, 46, 47, 48 su ostale kratkoročne obaveze, odnosno obaveze za zarade i obaveze za PDV i porez na dobit. I zbir pasive je 30.477. Znači aktiva 34.77, pasiva 30.477. I to je posledica pravila ko prima duguje, ko daje potražuje. U bilansu uspeha imamo uspešnost firme, gde imamo prihode, koliko je firma prihodovala, ono što smo knjižili po fakturama, kupac duguje, potražuje prihod, odvojeno prihod od prodaje robe, prihod od prodaje proizvoda. Zatim imamo povećanje ili smanjenje vrednosti zaliha, novembarska grupa je stigla do završnog računa, pa im je to jasno, januarska grupa tek ćemo to raditi. Zatim grupa 64-65 ostali poslovni prihodi, imali smo u primjeru 65 prihodi od zakupnina, znači ukupni poslovni prihodi 38.670, ukupni poslovni rashodi 36.406 i imamo poslovni dobitak, samo da vidim gde je taj podatak, evo ga, poslovni dobitak 2.264, odnosno 2.264. Zatim imamo finansijske prihode na grupi 66, finansijske rashode na grupi 67 i na kraju imamo rezultat poslovanja gde nam je dobitak 2.447.000, prethodna godina gubitak 3.201.000. Da bismo dobili bilanse radimo na osnovu zaključnog lista, a zaključni list su sumirano i zbirno prikazana stanja na svim karticama knjigovodstvenim i zaključni list nam pokazuje koje vrednosti imamo. Gledamo kolonu saldo, to su vrednosti koje imamo, ovdje imamo početno stanje, znači preneli smo 1. januara po bilansu stanja podatke iz prethodne godine, tekući promet, šta smo knjižili u tekućoj godini, ukupan promet, početno stanje plus tekući promet i saldo kao razlika između dugovne i potražne strane. I zaključni list ili kako to banke zovu bruto bilans, iz njega se generalno u zarez 0,1 paru vidi stanje firme i najčešće banke traže zaključni list kada firma hoće da uzme kredit, banka traži za bruto bilans, odnosno zaključni list, jer iz toga se vidi stanje i poslovanje jedne firme. Pa onda imamo da na kontu 0,20.00 zemljišta imamo vrednost, pa 0,22.00 građevinski objekt imamo vrednost, pa imamo 0,229 ispravku vrednosti građevinskih objekata, odnosno ono što smo amortizovali i vidimo da nam je klasa dula, odnosno sredstva vrednost 11.723.345, ono što smo uneli u bilans stanja. Zatim imamo magacin osnovnog materijala, alat inventar, imamo gotove proizvode, robu u skladištu, u veleprodaji, robu u maloprodaji, imamo čak i plaćene avanse, imamo
potraživanje od kupaca, imamo novac na računu, znači iz zaključnog lista imamo sumirana stanja po karticama. Ono što je suština knjigovodstva i ono što se zove glavna knjiga su upravo finansijske kartice. Finansijske kartice se formiraju na osnovu naloga za knjiženje i imamo, znači, proknjiženo konto 02000 zemljište, početno stanje, vrednost, pa onda imamo građevinske objekte, ispravku vrednosti građevinskih objekata, postrojenja i oprema, ali ajdemo na konto 132 roba u skladištu, jer je januarska grupa stigla dotle. Sve ono što smo imali po kalkulacijama i po fakturama, što smo knjižili da konto 132.00 duguje kada smo nabavljali robu, da konto 132.00 potražuje kada smo prodavali robu, imamo iskazano na finansijskoj kartici. Znači, 4. januara po kalkulaciji broj 1 smo nabavili robu u vrednosti 683.778. Imali smo robe 1. januara na zdanju iz prethodne godine 7.400.000, kada dodamo 683, saldo nam pokazuje koliko imamo robe u magacinu veleprodaje, odnosno kolike su nam zalihe. Nabavke, roba stiže do 13.179.000, onda počinjemo da prodajemo robu, konto 132 potražuje i saldo se smanjuje, stižemo do 8.947.000, pa onda ponovo imamo neku nabavku, pa smo imali 2 otpisa na potražnoj strani, saldo se smanjuje i ono što nas interesuje je ovaj krajnji saldo koji pokazuje da na kraju godine imamo zalihe magacinu veleprodaje u vrednosti 16.108.478. Ono što najčešće gledamo u toku godine kroz knjigovodstvo su kupci i dobavljači. Pogledat ćemo samo kupci i dobavljače. I imamo potraživanje od kupaca, šifra 3, Dobra trgovina d.o.o. Kragujevac. Pošto se svi kupci knjiže na kontu 204, onda ih odvajamo analitikama da bismo znali ko je ko. I gledamo finansijsku karticu. Rekla sam već da su kartice u haosu. Zašto? Kupac ne može da potražuje. Na primer, faktura 1 239.000, faktura 47.904.000, onda je 20. januara kupac platio ovu fakturu, pa je 20. januara platio 1.500.000, a faktura je 904. Vidimo da je kupac u višku. Kupac je zapravo platio avans i kupac ne bi trebalo da ima potražni saldo, ali pošto sam ja prilagođavala podatke da bih dobila ono što sam ja htela za završni račun i za zaključni list, da bi mi bilans izgledao kako ja hoću. U praksi to naravno ne sme da se radi, u praksi knjižimo dokumentaciju onako kako jeste, rezultat je takav kakav jeste, ali sam ja, obzirom na školski primer i ne očekujući jedan ovakav čas, brljala po knjigovodstvu maksimalno. Ovde imamo kupac Agrožito, znači faktura 78.000, uplatio 269, ovde je na dugovnoj strani faktura 447.000, uplaćena na potražnoj, ponovo faktura uplaćeno, i na kraju fakturisana razlika što je kupac više platio. Samo da nađem neku normalnu karticu koja nema potražni saldo, koja izgleda normalno, jer mada će se dešavati da naiđete na knjigovodstvo koje je haotično, gde upravo ima kupac potražni saldo, to najčešće pokazuje da je u pitanju greška. Recimo, uplaćeno 27.000, nemamo fakturu. Ili je faktura otišla na pogrešnog kupca, na pogrešnu šifru, ili faktura nije proknjižena uopšte. Znači, kartica nam pokazuje da imamo grešku, kupac je uplatio, ne znamo zašto, pa onda smo mu fakturisali, onda kompenzirali smo 1.452.000, ovde u opisu kaže da je u pitanju kompenzacija i onda je kupac doplatio razliku. Zatim tek 30.11. imamo fakturu za ovo iz januara i imamo fakturu 8.12. na 114.000 i ostaje saldo da je kupac dužan 114.000. Ajde da pronađem normalnu karticu, ova je normalna, alatničar. Znači, iz prethodne godine po početnom stanju faktura 112.414,
kupac je tu fakturu platio tek u novembru. 28. februara smo nešto fakturisali, imamo dve fakture 28. februara. Zatim smo 31. marta uradili kompenzaciju, zatvorili ovu fakturu 3712. 30. novembra kupac je platio fakture iz januara i februara prethodne godine. Retko se to dešava u praksi, ali se dešava da kupac plati jako kasno. Ova konačno normalna kartica. Znači, 6. marta 23. fakturisali smo kupcu 1.058.419, kupac je tu fakturu platio 11.3. saldo je 0. Zatim smo 11. decembra fakturisali 66.000, kupac nije platio do 31.12. Saldo dugovni na kartici pokazuje 66.000, da kupac treba toliko da plati i ovih 66.000 prenosimo u narednu godinu kao potraživanje od kupaca i kupac će to platiti u januaru. Ajmo da pogledamo dobavljače. Duvan Kovers imamo 10.2. fakturu i platili smo fakturu istog dana, saldo je 0, dobavljaču ne dugujemo ništa. Zatim imamo predmete fakture iz prethodne godine koje nismo platili. Dobavljači treba da imaju potražni saldo jer imamo obavezu, odnosno gledajući kroz program za knjigovodstvo, uvek je predznak minus koji pokazuje potražni saldo. Na dugovnoj strani su plaćanja koje imamo prema dobavljačima i krajnji saldo pokazuje koliko još treba dobavljaču da platimo. Ovde pokazuje da nam je kartica na nuli, platili smo sve, znači imamo iz prethodne godine 1635 po početnom stanju, 1.10. faktura koju smo platili 2022. Platili smo je 4. januara, znači ovde vidimo datum. Zatim imamo fakturu od 1. oktobra koju smo platili 17. decembra i 17. decembra smo platili fakturu iz prethodne godine jer smo videli da faktura nije plaćena, ali kartica je na nuli, dobavljaču ne dugujemo ništa. Zatim Agrožito, imamo fakturu od 10. januara, dobavljač nam je prodao nešto za 778.000, deo smo kompenzirali, vidimo u opisu da smo kompenzirali 390.548 i platili smo dobavljaču 9. februara, stanje je na nuli. Kako dolazimo do finansijskih kartica? Tako što knjižimo kroz finansijske naloge. Programi za knjigovodstvo uglavnom sve knjiže automatski, ono što je na nama da znamo kako da koristimo program. I najčešće to bude i najveći problem, znamo kako da koristimo program, ne znamo šta to program radi u pozadini, a moj pokojni mentor je govorio, vi s tim kompjuterima ne znate ništa, znate samo koje dugme treba da pritisnete i bio je potpuno pravo. Kad su programi za knjigovodstvo u pitanju, velika većina programa izgleda upravo ovako. Znači imamo deo za finansijsko knjigovodstvo, imamo padajući meni, finansijski nalozi gde ćemo da radimo unos i knjiženje, zatim imamo izveštaje, kupci i dobavljači, uporedna specifikacija, najčešće firme sarađuju, pa nam je naš dobavljač savremeni kupac. Onda možemo da radimo kompenzacije kroz program, imamo otvorene stavke kada radimo završni račun. Prva stvar koju radimo pred izradu završnog računa je usaglašavanje sa kupcima i dobavljačima, odnosno slanje IOS-a, izvoda otvorenih stavki našim kupcima, da bismo saglasili da li oni imaju proknjižene sve naše fakture i da li mi imamo proknjižene sve njihove uplate. Zatim možemo vidjeti izveštaj potraživanja, dospela, nedospela, naplaćena i tako dalje. Zatim izveštaj i glavna knjiga, imamo kartice konta, to je ono gde sam ulazila malo pre kartoteka. Dnevnik knjiženja, to je ono što imate na kraju svake oblasti, gde kroz dnevnik knjiženja, ajde to mogu da pokažem ponovo, ajmo recimo za januar, tamo sad nisam dala dobro, a 24. Rekla sam o januar, ali on je rekao 24. zato i nema. 31.1.2023. Bolje sam uzela februar.
februar, ali 23. 23. Zato što februar 23. nema 29 dana, pa neće. I dnevnik knjiženja pokazuje knjiženje svakog dokumenta, odnosno svakog finansijskog naloga. U današnje vreme se finansijski dnevnik ne koristi uopšte, imaju ga svi programi za knjigovodstvo, ne koriste se uopšte jer nema potrebe za dnevnikom, ali sam ja pronašla da je finansijski dnevnik vrlo korisna stvar gde možete da prekontrolišete da li su vaša knjiženja tačna. Finansijski dnevnik smo koristili nekada dok se radilo kartonske kartice, znači knjigovođa kontista proknjiži, odnosno knjigovođa kontista napravi nalog za knjiženje na osnovu dokumentacije. Taj nalog za knjiženje sa dokumentacijom ide dalje kod knjigovođe koji knjiži finansijsko knjigovodstvo, pa će taj neko da proknjiži po kartonskim karticama sve to kroz finansijsko knjigovodstvo, pa onda daje knjigovođi koji vodi robno knjigovodstvo koji će na osnovu kalkulacija da uradi robne kartice. I u knjigovodstvu je nekad radilo mnogo više ljudi. Sada nam dnevnik nije potreban, ali onda smo kartica, indigo i dnevnik i onda sve ono što se upiše u kartici kopirno je upisano u dnevniku. Na kraju godine smo sabirali sve kartice, sabirali dnevnik i to je moralo da se složi. I to je bilo sabiranje, jer permutacije su moguće vrlo lako, znači muke su bile oko sabiranja, sada više te muke nemamo, sve nam to rade računari automatski, ali kažem, više se finansijski dnevnik ne koristi. Ja sam pronašla da mi je vrlo koristan, da možete sami da prekontrolišete ono što ste knjižili, ali na finansijski dnevnik više nije u funkciji, međutim ima ga u okviru programa za knjigovodstvo ga ima. Znači sve ono što smo knjižili se nalazi u finansijskom dnevniku. Zatim, do 2019. robno knjigovodstvo je bilo obavezno, sve veleprodaje su morale da vode robno knjigovodstvo, sve proizvodnje su morale da vode robno knjigovodstvo, maloprodaje su mogle da odluče da li hoće ili neće voditi robno knjigovodstvo. Sada više robno knjigovodstvo nije obavezno, ali izmenom zakona o računovodstvu gde je rečeno na neki način, nije rečeno direktno robno knjigovodstvo nije obavezno, ali je rečeno da je firma u obavezi da ima neke pomoćne evidencije na osnovu kojih može i da se vrši kontrola i može da se sagleda stanje u firmi. Znači, kroz robno imamo deo za kalkulacije, deo za fakture, avansne račune, predračune, dokumente ulazne i izlazne, ovde radimo otpise i tako neke stvari, nivelacije, imamo preglede. Ovo je izveštaj svih knjiženja, robni promet po komitentima možemo da vidimo, knjiga ulaznih kalkulacija, izlaznih faktura, predračuna, HEP knjiga za trgovinu, ovde imamo preglede kalkulacije, znači sve su ovo izveštaji. U posebnim opcijama imamo pregled usluga, DPU je knjiga šanka za kafiće i kafane, zatim cenovnik za komercijalu, poređenje dva objekta, ovo nikad nisam koristila. Zatim možemo da radimo kroz program otpremnice ili naravno magazinu da izda i da primi. Kroz maloprodaju imamo kalkulacije, firme koje se bave komisijnom prodajom, ovde će popunjavati obrazce za komisijnu prodaju. Pazar struktura, tu u našem programu unosimo maloprodajne pazare. Trgovačka knjiga koja je obavezna za maloprodaju, za veleprodaju nije, ukoliko se vodi dvojno knjigovodstvo, za maloprodaju je trgovačka neophodna. Zaključna knjiženja za prosto knjigovodstvo, ko vodi prosto knjigovodstvo, obrazac PK1, knjiga prihoda i rashoda za prosto knjigovodstvo. Zatim u ovom delu radimo, odnosno izvlačimo izveštaje za obračun PDV-a. U ovom delu radimo proizvodnju i obračun cene koštanja. U ovom delu radimo osnovna sredstva, znači nabavku osnovnih sredstava, prodaju osnovnih sredstava i obračun amortizacije. Kroz blagajnu radimo prijem novca u blagajnu i isplatu novca iz blagajne.
šifarnici, znači svi programi obavezno imaju šifarnike jer program i radi uz pomoć šifara. I da krenemo redom, onako kako imamo u prvoj skripti za veleprodaju i prvi primjer je veleprodajna kalkulacija. Sad, pošto ovde imamo urađenu veleprodajnu kalkulaciju, znači veleprodajnu kalkulaciju urađenu, da bi vam pokazala kako se radi kroz program, znači preći ćemo u 24. ovde bi trebalo da nema ničeg i moj program radi po tom principu, dosta programa je napravljeno po tom principu da aplikacije za robno knjigovodstvo imaju takozvano zaglavlje i stavke. Prvo što unosim je zaglavlje, odabiram objekat 01 je šifra veleprodaje u mom programu. Broj kalkulacije uvek ide od broja 1 počeši od 1. januara, drugog već kad firma počinje da radi, znači u toku godine radimo kalkulacije, stignemo do nekog broja, u narednoj godini ponovo počinjemo od broja 1. Viđala sam dok sam imala agenciju i klijente, ako je zadnja faktura u decembru bila recimo 745, sledeća faktura je u januaru, pišu 746. Nije ispravno, za svaku godinu se počinje uvek od broja 1. Datum kalkulacije 5. januar. Dobavljač. Treba da unesem od kog dobavljača smo kupili robu i idem u šifarnik kupaca i dobavljača. Idem komandom Ctrl gornja strelica da bih ušla. Šifarnik je potpuno prazan, firma tek počinje da radi. Sa Ctrl Insert unosim šifru 001 i pišem naziv dobavljača. Agronomija. Treba da upišem PIB, stavit ću neki bezvezan broj. Mesto, Bačka Topola. Ulica, a ovde nema ulice, stavit ćemo Bregalnička, na primjer 28, onda unosim žiroračun, na primjer, naravno sve ovo prepisujem podatke sa fakture, i ovde u desnom uglu sve ovo što sam unela može da se vidi, znači može se uneti ukoliko imam neki običajni rabat, upisat ćemo pa će program iz ovog polja da povuče, ali ono što nam treba je šifra, naziv firme, PIB, mesto, adresa, tekući račun. Možemo da unesemo, ako ima više tekućih računa, još jedan. Zatim možemo, ne moramo, telefon ili telefaks, osobu za kontakt, ukoliko fizičko lice, broj lične karte i MVG, možemo da unesemo mail i matični broj, on nam je važan zbog zakona o trgovini, na primer. I imamo agronomiju unetu kao poslovnog partnera. U broj dokumenta unosim broj fakture po kojoj radimo kalkulaciju, jer kalkulaciju uvek radimo na bazi dokumenta, 00274 od 5.1. Valuta, upisujemo valutu plaćanja, kada ćemo platiti to svom dobavljaču, odnosno kada nam je rok plaćanja, 25.2. Ovo PDV status označava u mom programu i ova šifra, ovo nije propisano zakonom, da imamo pravo na odbitak prethodnog poreza, vrsta promene označava koji dokument je u pitanju. Znači, unela sam zaglavlje kalkulacije, sad unosim stavke, unos, ponovo idem u šifarnik, otvaram šifru artikla 3002.020 i pišem naziv. MPK 20 puta 20 puta 20 linzer, jedinica mere je kilogram, tarifa, da li je po opštoj ili posebnoj stopi, ovo je po posebnoj stopi i kažem nabavili smo 3250 po nabavnoj ceni 130,63, naša običajna marža 25% i prodajna cena je 163,29. Idem na sledeće. Otvaram šifru sledeću, 3001.620, 16 puta 20 eliksir, kilogrami po opštoj stopi, po posebnoj stopi 10%, količina 750, nabavna cena 139,52, marža 25% i program računa prodajnu cenu. Imamo još jedan u toj prvoj kalkulaciji, 0062433, urea Kutina, kilograma po nižoj stopi, količina 2250, nabavna cena 117,56, prodajna cena, marža, stvari mogu da ukucam i prodajnu cenu 146,95, program je izračunao maršu. Da bih znala da li je kalkulacija tačno uneta,
da li sam dobro uradila. Idem na štampu kalkulacije i proveravam da li mi se faktorni iznos dobavljač slaže sa iznosom na fakturi dobavljača, da li mi se prethodni porez slaže sa iskazanim prethodnim porezom na fakturi dobavljača. Ako mi se ta dva slaže mi se sve. Moglo je da se desi da stavim mnogo veću maržu, modifikacija, da napišem da je marža 250%. Kad odem na obradu, privući će mi pažnju, znači ovde ne vidim da je 250, ali će me privući pažnju da je faktor iznos 873, a zaduženje magacine 1.900.000. To već pokazuje da nešto nije u redu i onda ću da bacim pogled, aha, vidim marža 250%, znači greška. Idem na modifikaciju, marža je 25 i u praksi, znači u 99,9% slučajeva uradimo tačno, samo bacim pogled da li mi se faktor iznos dobavljač slaže i prethodni PDV se slaže, ukoliko se slaže, idem na štampu, štampam kalkulaciju i heftam sa fakturom na osnovu koje sam radila kalkulaciju. Faktura dobavljača je uvek prilog kalkulaciji, znači kalkulacija je na vrhu, a ispod toga se nalazi faktura dobavljača. Hoćemo da prodamo sve ovo nekom kupcu, idemo na fakture, znači mogla sam da idem robno faktura, ali ovde imam prečice za pozicije koje se najčešće otvaraju, onda su najčešće koriste. Kupac, Ctrl Insert, otvaram novo polje, kažem 0, on će mi dati sledeću šifru. Kupac je recimo Agrarija, PIP 121875124, sad prepisujem, industrijska zona 28, datum je današnji recimo, daćemo mu 10 dana rok da plati, znači unela sam zaglavlje, idem na stavke, unos i sad ćemo, pošto na Lageru imamo samo ovo što sam radila kalkulaciju, sad ćemo to i da prodamo, 3002-020, idem na obradu i odštampan mi je račun za Agrariju gde imamo sve tri stavke, gde imamo vrednost, poresku osnovicu, PDV, ukupan iznos za uplatu i dole ko je fakturisao i ko potpisuje. Sada se rade elektronske fakture, s tim što mnogi programi imaju varijantu da i dalje radimo kroz program fakture, a onda te fakture elektronski pošaljemo na SEF, odnosno sistem elektronskih faktura. Kada smo proknjižili fakturu, program nam je automatski, znači ovde imam finansijsku karticu, program nam je automatski proknjižio zaduženje, odnosno proknjižio na odgovarajući kupca i formirao je da nam duguje kupac, konto 204, potražuje nam prihod, potražuje obaveze za porez, imamo paralelan stav, duga je 501, potražuje 132. Znači sve to programi rade automatski u pozadini, mi ne knjižimo ništa, mi samo treba da kliknemo na obradi. Ali upravo zato što programi sve rade automatski, zato i imamo školu u kojoj sve to radite peške na olovku da biste znali šta to programi rade u pozadini. Znači ono što se svakodnevno radi, to su kalkulacije za ulaz robe, to su fakture za prodaju robe, ukoliko firma ima maloprodaju, uradit će maloprodajnu kalkulaciju, maska za unos izgleda potpuno isto. Dakle, kako imamo pazar, idemo na pazar struktura i imamo, znači u našem školskom primjeru, pazar po višoj stopi, ponovo imamo zaglavlje i imamo stavke, znači na U unosimo stavke, ja sad neću unositi, ne bih poremetila školske primere, i kada idemo na obradu dobit ćemo pazar maloprodaje, kada odemo u finansijski nalog imamo da je program sve proknjižio automatski, zadužio prelazni konto, razdužio maloprodaju, iskazao prihod i nabavnu vrednost prodate robe, razdužio ukalkulisani PDV i iskazao obavezu za PDV. Istovremeno je ova obaveza za PDV automatski uneta u evidenciju PDV-a i uneta u knjigu izdatih računa, odnosno u obrazac PO PDV, dodatnu evidenciju, tako da ne moramo da vodimo posebnu evidenciju kada je PDV u pitanju. Kada je u pitanju knjiženje troškova, opet imamo aplikaciju gde imamo zaglavlje i gde imamo stavke, znači imamo 27. oktobra, knjižimo troškove
imali smo troškove ambalaže od firme Dobra trgovina po fakturi 23554, bruto iznos, vrednost za plaćanje 109.749, PDV je 18.291 i nalog za knjiženje se opet formira automatski, duguje trošak, duguje prethodni PDV koji smo primili od dobavljača, a potražuje dobavljač za ukupnu vrednost koju treba da platimo. Tako da je suština da koristimo program, odnosno da koristimo određene aplikacije koje su u programu, a program sve automatski radi sam. Neke firme koriste robno knjigovodstvo, neke firme ne koriste robno knjigovodstvo. Ja lično ne umem da razmišljam bez robnog knjigovodstva i program ima i robne kartice. Znači, ono što je prednost da mogu direktno iz kalkulacije da vidim robnu karticu. I šta vidimo? Da smo artikal MP 10x35 Superstart 8. januara po kalkulaciji broj 3 imamo ulaz 2500 kg. Zatim smo 20. januara imali izlaz, odnosno prodali smo po fakturi 1200 kg. 29. januara smo prodali preostali 1300. Na kartici vidimo promet, ulaz 2500 kg, izlaz 2500, stanje 0, više nemamo na stanju ovog Superstarta. Mogu da idem na sledeću karticu, robnu, po početnom stanju iz prethodne godine 775 kg, nabavili 1250, 20. januara prodali 1550 kg, ostalo 475, 6. marta prodali 475, stanje 0. Samo da vidimo, ovde imamo stanje. MP Elixir, na početnom stanju smo imali 520 kg, po kalkulaciji broj 2 ulaz nabavili 750 kg, po kalkulaciji 15. 3. marta nabavili 1250. Zatim smo uradili nivelaciju, prvo nam je cena bila 175, pa smo spustili na 174,40 kao neka akcija da to bude niže, pa smo opet vratili na 175. Program je uradio nivelaciju za prodatu količinu za ovih 60 para i prodali smo 6.3. po fakturi broj 240018 1500 kg po ceni 175 dinara. Na stanju nam pokazuje da imamo 1020. Znači ono što je osnova knjigovodstva su finansijski nalozi. Na osnovu finansijskih naloga se formiraju kartice. Imamo finansijski nalog od 5. januara gde smo proknjižili izvod banke i iz finansijskog naloga vidimo da smo platili dobavljaču Papir Trade, dobavljaču Fonotek, dobavljaču Špedline, dobavljaču Printer Service. Tekući račun potražuje za zbir dugovne strane, platili su nam kupci, tekući račun je primio novac i duguje za ono što su platili kupci. Potražuje kupac Farma Komerc, vinogradi, pekara Dobar ukus i ono što je alfa i omega i osnova knjigovodstva je da zbir naloga, saldo naloga mora biti 0, odnosno zbir dugovne strane mora biti jednak zbiru potrošne strane. Ukoliko, recimo ovde kažem zarez 90, greškom ukucam zarez 90, kada pogledam sumu pokazuje mi neravnotežu 0,09. I onda moram da se vratim i da vidim gde mi je ta greška i da je ispravim, jer čak i ako je jedna para u pitanju, greška mora da se ispravi. Znači, kad ručno proknjižim nalog, obavezno proverim sumu, da li je nalog u ravnoteži, odnosno da li je saldo 0. Ovde kod finansijskog naloga nemamo zaglavlje i stavke, idem na unos, definišem broj naloga, mogu da krenem od broja 1, on mi se daje po automatizmu. Znači, dok nisam počela da radim sa ovim programom, tada su knjigovođe tako radile, krenem od naloga broj 1, pa dokle stignemo. I onda ako imam nalog 328, on je na neki način bezličan, ja moram da uzmem nalog 328 ili da otvorim da vidim šta smo knjižili u tom nalogu. Međutim, info je podesio da su brojevi naloga opisni, tako da čim vidim broj naloga ja znam o čemu se radi. Info definiše brojeve naloga na dva načina, ili vrsta promene mesec dan, pa je vrsta promene 10 izvod, pa mi je izvod za 5. januar 10.01.05, fakture definiše po istom principu, vrsta promene za fakture je 25, pa ću, pošto ne znam datum prve fakture,
kad je bilo u januaru, reći ću 25.01 i on će mi pokazati prvi nalog za prvu fakturu broj 1, znači 25 izlazni računi domaće fakture, 25.01.17, znači fakture od 17. januara. Kada su u pitanju kalkulacije broj 15 od 3.3. Finansijski nalog nosi naziv 010015, bolje rečeno objekat broj kalkulacije. Objekat 01, magazin veleprodaje, broj kalkulacije 15, finansijski nalog 010015. Znači, ako tražim finansijski nalog za kalkulaciju 15, ja odmah znam kako ću da ga tražim. Traži 010015 i pojavljuje mi se finansijski nalog koji je automatski formiran za kalkulaciju broj 15 i vidim da je zadužena roba u skladištu, konta 132, kupili smo robu od agronomije, ukalkulisali smo razliku u ceni 530.000 i imamo prethodni porez 177.000. Znači, ono što se u praksi radi je da se koristi program. Svi programi su manje više slični, znači ne postoje dva ista programa, ali kad se zaposlite bilo gde, prvo što ćete vas naučiti je kako da koristite program, a to je klikni ovde, klikni onde, odštampaj, odloži dokument. A šta to program radi u pozadini, to uglavnom ili nemaju vremena, ili nemaju želje, ili ne znaju kako da vam objasne, ali suština prakse je rad u programu, znači bilo gde da počnete da radite, prvo treba da moraju, da tu reč ne volim, ali moraju da vam pokažu kako radi program. Čak i ja sad da se zaposlim negde, firma koja ima neki program na kome nisam radila, meni treba neko da pokaže kako taj program radi. Pošto imam iskustvo, ja ću se vrlo brzo snaći, ako nema iskustva, onda sveščica, postupak, slovo T zatraži, slovo U za unos, R relacija, prelazim u deo da ću da kucam robu. Ja, recimo, kad sam učila program za verifikaciju radnog vremena, jer to nikad nisam radila, kad sam radila ljudskim resursima, ja sam imala svesku gde sam sve pisala, sve komande, gde treba da uđem, šta treba da kliknem da bih dobila to što tražim. Tako da, kad dođete u neku firmu, vi ne znate da koristite program i ne znate šta firma radi. Tako da nemojte se plašiti, ja ne znam. Ja sada se zaposlim u nekoj firmi, ja ne znam. Ne znam kako radi njihov program i ne znam šta tačno radi. Mada, svo knjigovodstvo se može podeliti na 3 oblasti, a to je trgovina, proizvodnja i usluge. Šta god firme da rade, to je ili trgovina, ili proizvodnja i usluge. Ali svaka firma ima svoje specifičnosti, svaka firma ima svoje različitosti i meni koji ima mnogo iskustva je potrebno najmanje mesec dana, ako ne i 2 meseca da uđem u štos i da shvatim šta firma radi tačno. Bez obzira što znam da knjižim, što znam konta, znam završni račun, znam sve, ali ja ne znam šta firma radi. Tako da se nemojte plašiti razgovor za posao i početka rada u nekoj firmi, ja ne znam, ne znate šta firma radi. Vi znate suštinu knjigovodstva. Program moraju da vam pokažu kako se koristi program. I ono što ćete raditi, a to je unos podataka u program za knjigovodstvo. Znači, radite fakture, radite kalkulacije, knjiženje izvoda, vrlo često se izvodi knjiže automatski tako što se povuku podaci iz banke i učitaju u nalog za knjiženje, ne morate čak da knjižite na izvod. Samo treba na 2 klika, izvod je praktičan. I to bi bilo od mene kako radi program za knjigovodstvo.